I ja sam imao poziv pre izvesnog vremena da dođem ovde, međutim, imao sam neke neplanirane probleme i tako da nisam mogao doći, a evo, Bog je učinio da ovog trenutka ponovo se nađemo na ovom mestu. Imamo jedan specijalni dan, jedan poseban dan, nalazimo se na jednom posebnom svetom mestu i treba da govorimo o nečemu što je veličanstveno i uzvišeno. I ja sam od srca zahvalan i Bogu i braći koji su me pozvale ovde da imam priliku da podelim sa vama određene informacije koje će naš život učiniti jednostavnijim, lakšim, a takođe i naš pogled na Boga učiniti čistim i uzvišenijim. Dobro, ja sam lekar, treba da pričam o zdravlju, ali pričat ću o tome kakvu vezi ima zdravlje sa Biblijom, odnosno u kakvom su odnosu i relaciji naš mozak i biblijska nauka. Naš mozak je jedan zaista veličanstveni i čudesni organ. I kada počnemo da izučavamo svako delo Božje, posebno ljudski organizam, posebno naš mozak, mi ćemo se susresti sa jednim veličanstvenim i uzvišenim delom Gospodnjim. I zato za početak ja bih najpre da krenemo sa jednim biblijskim stihom koji kaže: o dubino bogatstva i premudrosti i razuma Božjega. Kako su neispitljivi njegovi sudovi i nestraživi njegovi putevi. Jer ko pozna misao Gospodnju? Ili komu bi savjetnik? Ili komu napred dade što da mu se vrati? Jer je od njega i kroz njega i u njemu sve. Njemu slava va vijek. Amin. I sa rečima apostola Pavla ja bih hteo da uđemo u ovo predavanje. Mozak je zaista jedno veličanstveno delo i možemo reći jedno čudo nad čudima. Ajde da krenemo da upoznamo naš mozak. I to upoznavanje mozga bit će jedno čudesno i uzbudljivo putovanje. Upoznavanje mozga je zaista nešto što treba da nas oduševi i što treba da nas zainteresuje. Pa evo informacija broj 1. U svakoj pojedinačnoj ćeliji našeg mozga kapacitet informacija zapisanih u dezoksiribonukleinskoj kiselini predstavlja broj koji je 30 puta veći od ukupnog broja slova zapisanih u enciklopediji Britanika. A kad bi poređali enciklopediju Britaniku, trebalo bi nam ovako jedan ceo red da stanu knjige tako velikog formata, da se smeste na ovako jednu dugačku i ogromnu policu. U jednoj ćeliji, a na stotine milijardi ćelija nalaze se u našem mozgu. Koji je to broj? To ne možemo da shvatimo, pred tim se povlačimo. U jednoj ćeliji 30 puta veći broj od ukupnog broja svih slova u enciklopediji Britaniki. Ili druga činjenica, ako bi se rasteknula onaj lanac, onaj presavijani ili izuvijani lanac dezoksiribonukleinske kiseline, ako bi se taj lanac rastegnuo iz svih ćelija našeg mozga i povezao i napravio jedan niz, dobila bi se putanja koja nadmašuje širinu celog sunčevog sistema. Zamislite. Znači, uzmimo lanac DNK iz svake ćelije, spojimo i napravimo jednu nit ili jednu traku. Ta traka bila bi veća od celog sunčevog sistema. I zaista, u našoj lobanji, tu unutra, krije se jedan pravi veličanstveni svemir. Šta drugo reći nego ono što je rekao psalmista David. Hvalim te Bože što sam divno sazdan. Divna su dela tvoja i duša moja to zna dobro. I zato, ja sam na uvodu rekao, ja bih da vam pričam nešto o mozgu i vidjet ćete da to što vam budem pričao o mozgu, da je to istovremeno i priča o biblijskoj nauci, o duhovnosti i o pobožnosti. Dok budemo pričali o mozgu, o centrima našeg mozga,
mi ćemo u stvari izučavati biblijsku nauku i duhovni život. Ajde najprej da se upoznamo sa jednom najjednostavnijom i najosnovnijom anatomsko-fiziološkom informacijom. A to je da vidimo koji su to delovi ljudskog mozga. Koliko delova naš mozak ima? Pa evo, naš mozak, evo ga. I ova slika kaže da naš mozak ima 3 dela. Prvi deo, koji se nalazi u bazi mozga, dole na dnu, taj deo mozga zadužen je za preživljavanje. Znači, taj deo mozga zadužen je za preživljavanje. Tu se nalaze vitalni centri za disanje, rast srca, za jelo i varenje. I, zahvaljujući tom centru, mi možemo da biološki živimo. Biološki život je, zahvaljujući ovom prvom delu mozga, obezbeđen. Taj deo mozga se prvi i sintetiše ili prvi razvije. Odmah, nakon rođenja, ovaj centar je već funkcioniše i već radi. Drugi deo mozga, koji se nalazi ovdje u središtu mozga, naziva se i srednji mozak, ili limbički sistem, taj deo mozga zadužen je za čega? Za osjećaje, za emocije. Znači, ovaj središnji deo mozga, on se malo kasnije razvija se nakon rođenja i majka je ta koja svojom ljubavlju i svojim emocijama zaliva i stimuliše ovu regiju da se razvija i usavršava. I, znači, ovo je drugi deo mozga zadužen za čega? Zadužen za naš emotivni život. I treći deo mozga koji se najkasnije razvije, to je moždana kora. Ovaj deo mozga je posljednji deo koji se razvija i on je zadužen za čega? Za razmišljanje, zaključivanje, donošenje odluka. I o ovom delu mozga, o trećem delu mozga, mi ćemo u ovom predavanju najviše i govoriti. Idemo još jedan slajd da pogledamo još jedan put ovaj mozak i ova 3 dela mozga. Pogledajmo. Znači, prvi deo mozga naziva se moždano stablo. I taj deo mozga taj deo je zadužen za čega? Za preživljavanje. Ovaj drugi deo mozga, ova žuta boja, taj deo mozga zadužen je za emocije, naziva se emocionalni mozak. I ova zelena boja naziva se neokorteks. Reč korteks znači kora, a neo znači nova. Znači nova moždana kora. Mi to kažemo moždana kora ili nova moždana kora, to je misleći mozak ili racionalni mozak. I on se razvija, tek tamo negdje, završava se razvoj negdje od 18. do 25. godine, ove strukture se onda konačno formiraju. Šta mi tu vidimo? 3 u jednom, jel da? 3 gde? U jednom. I prva asocijacija koja nam se nameće ili koja polazi, koja je asocijacija? Da. Pa upravo, evo, prva Mojsijeva, meni je odmah kliknuo u glavi stih, prva Mojsijeva, 1. glava, 26. i 7. stih. 3 u jednome. I reče Bog, ovdje je plural, dakle množina, da načinimo, ne kaže da načinim, nego da načinimo. I pazite, u jevrejskom jeziku, ovdje reč Bog ima prizvuk i ima elemente množine. I ta množina je drugačija od reči 3 čoveka. Kad se kaže 3 čoveka, tada neka druga vrsta množine se upotrebljava. Ovaj oblik množine upotrebljava se samo kada se govori o Bogu. Znači, u jevrejskom jeziku reč koja se ovdje upotrebljava u množini jedino se upotrebljava kad se govori o Bogu. Šta kaže? Da načinimo. Ko? Bog Otac, Bog Sin i Bog Sveti Duh. Zar ne?
3 u jednome. I šta kaže dalje ovde? I reče Bog da načinimo čoveku po obličju svojemu. Pa koliko onda komponenata u ljudskom biću ima? 1, 2, 4, koliko? Šta mi u čoveku možemo pronaći? Uzmemo Bibliju u ruke i šta nam kaže apostol Pavle? Celi vaš duh, duša i telo. Tako? Opet imamo, čovek je stvoren po obličju Božjemu, Otac, Sin, Sveti Duh, i čovek ima šta? Trojstvo u sebi. Šta ima čovek? Telo, duh ili dah životni i šta još ima? Dušu ili psihu, tako? I sve to, ko nas uči o tome? Sve to možemo, izučavajući mozak, mi možemo vidjeti da postoji jedna savršena, veličanstvena paralela kada između one priče o mozgu i rekao sam priče o duhovnosti. Ja bih sada govorio o najvažnijem delu našeg mozga. Ne bih govorio o onome delu mozga koji je zadužen za preživljavanje. Ne bih sad govorio ni o delu mozga koji je zadužen za emocije, to je limbički sistem, to je jedna posebna tema. Ja bih govorio o mislećem delu mozga, odnosno o neokorteksu ili moždanoj kori. U toj moždanoj kori nalaze se nekoliko delova. Evo, ovo je prikaz moždane kore i tu ima nekoliko režnjeva. Ima oksipitalni, to je potiljačni, ima temporalni ili slepoočni, ima parijetalni deo ili temeni deo, ali postoji jedan deo mozga koji se zove frontalni režanj ili čeoni režanj. Čeoni režanj. Ajde, tu imamo već goste sa istoka, iz Rusije, Ukrajine. Stara slovenska reč za čoveka, kako glasi, znate li možda? Čelovijek, bravo. Čelovijek. Šta to znači? Da je čovek kao živo biće definisan kojom strukturom? Čeonom strukturom. Čeoni režanj je suštinski i najvažniji deo čovekovog bića. I čeoni režanj, čelo je čoveka pojmovno i suštinski definisalo. Čelo, vijek. Znači, nešto što večito čoveka definiše jeste frontalni režanj, odnosno čeoni režanj, odnosno ono što se krije iza njegovog čela. I evo vidite, kod čoveka je čeoni režanj daleko veći nego kod majmuna i drugih životinja. Mi možemo reći, gledajući, ako govorimo, upotrebljavamo termine kompjutera, elektrotehničke termine, mi možemo reći da čeoni režanj čoveka sadrži čipove koji se ne nalaze u čelnom režnju drugih životinja. To zapamtite. Znači, imaju čelo i druge životinje, ali u čovečijem čelu ima mnogo više čipova koji uopšte ne postoje kod drugih životinja. I ti čipovi omogućavaju funkcije čoveku koje druga živa bića nemaju. Razumete? Mi ako u kompjuter stavimo neki čip, zahvaljujući tom čipu kompjuter može da, recimo, pušta slike. Stavimo drugi čip, kompjuter može da pušta muziku. Izvadimo te čipove, nemamo te funkcije. Tako je u odnosu na životinje, u čovečijem čeonom režnju stvoritelj stavio neke čipove koji ne postoje kod drugih živih bića. I zato je čeoni režanj čoveka kakav? Pa mnogo veći nego čeoni režanj drugih životinja. Kod životinja čeoni režanj, recimo, završava se ovde. A vidite koliki je još deo kod čoveka. I da vidimo šta se tu sve nalazi u tom čeonu režnju. Da bi vam ovo ispričao, treba mi 3 predavanja. Šta se sve tu nalazi? I koje su funkcije? Ja ću samo neke funkcije i neke centre čeonog režnja da vam prikažem. Najčovečnija svojstva izviru iz čeonog režnja. To smo rekli. Čelo, vijek. Čelo definiše čoveka, pojmom. U čelnom režnju nalazi se centar za volju. A centar za volju otvorio je vrata čoveku slobodu.
za slobodu. Zahvaljujući čelnom režnju i centru za volju, čovjek je slobodno biće. On može da bira. Ja mogu nakon predavanja šta da radim? Da iziđem kroz ova vrata, tako? Mogu da iziđem kroz ona vrata, pa mogu bi da kroz prozor iziđem, ako mi baš malo ako počnem čudno da se ponašam i nešto mi pukne u glavi. Znači ja mogu da biram, tako? Životinje ne mogu da biraju. Kad dođe vreme, jeseni, šta rade ptice? Odlaze, lete na jug. Niko njih ne pita hoćete da letite ili nećete. Oni imaju u sebi neki switch, nešto se uključi i oni kreću i čoporativno idu svi prema jugu. Nema izbora. I u drugim sferama, po pitanju hrane, po pitanju oplodnje, po pitanju da li će otići u zimski san ili neće, oni to nisu odlučili. Odlučio je tvorac kad ih je stvorio. I tu je tačka. Kod čoveka postoji centar za volju iz koga izvire sloboda izbora. U našem mozgu nalazi se centar za svest. I šta još? Centar za savest. I sada ćemo da malo govorimo o volji, malo o svesti, malo o savesti. I to treba da bude moja tema. Da vidimo šta je volja. Volja dolazi iz odluke koju donosimo mi. Tako? A odluka dolazi od čega? Po mnoštvo želja. Šta? Želim da jedem, želim da spavam, želim da se igram, želim da pričam, želio bi da učim, pa ne mogu sa 100 želja od jedan puta. I šta radi onda centar za volju? Od 100 zahteva ili želja, koje volja primi, volja to pogleda i šta kaže? Ovdje ima puno želja, ne mogu sve od jedan puta. I šta uzme? Izabere jednu želju, i kaže, ajde, ova želja će se ostvariti. Najčešće, ili kod male dece, ili kod nezrelih ličnosti, kod neduhovnih ličnosti, koju želju izabere volja? Pa onu želju koja je najjača, koja je najbiološkija, koja je najinstinktivnija. Tako? Kod onih koji nisu baš čvrste ličnosti, nisu baš zrele ličnosti, šta? Malo dete, kada je gladno, šta radi? Između gladi i između toga da nešto nauči, šta dete bira? Dojede, tako? I šta radi? Plače jako dokle ne dobije ono što želi, odnosno ne dobije da jede. To je kod male dece. Oni donose, oni biraju i njihova volja je sluga njihovih želja. Ali tako nije bilo u početku, kaže Božja reč. Kako je bilo u početku? Ko je bio komandant? Želje, instinktivne, nagonske želje ili ko? Ili frontalni režanj. Frontalni režanj koji je bio pod uticajem Boga i slušao Boga, on je upravljao celim našim bićem i voljom i željama i tome slično. Kada je čovjek pao u greh, sve se okrenulo. I malo dete kad se rodi, komandant malog deteta su nagoni. I to je to. Ono kad hoće da jede, ima da jede. Kad pije, imaš da mu daš da pije. Kad hoće fiziološke potrebe da radi, ono ni ne pita, ono uradi fiziološku potrebu bez pitanja. I to je to. Međutim, cilj vaspitanja i duhovnosti jeste da se čovjek preporodi, da se, što kaže da čovjek je na glavačke okrenut, tako, da se iz korena sve to promeni. To radi, to ne može čovjek da uradi. Ajde još malo da pričamo o volji. Šta bi trebalo danas da se dešava? Mi smo zrela bića, učimo se duhovnosti, dođe 10 želja pred centar za volju i kažu, a volja je efektorni organ. Znači, volja je efektorni deo, izvršni deo našeg mozga i naše duše. To je izvršna vlast. I dođe 10 želja i sve želje hoće da se zadovolje i sada ovog trenutka. Šta centar za volju treba da radi? Ima 10 želja. Šta radi centar za volju? Kaže, stante, polako. Nema realizacije, dokle? Šta mora centar za volju? Koga mora prvo da pita? On kaže, nešto, imam ja nekog prvo da pita. Idem ja da pitam koga? Idem ja da pošaljem vaše želje kome? Centru za savest. Tako? Idemo tamo da pitamo ono ko je stručan
zakone, pravila i propise. I onda šta? Centar za savez pogleda te želje i kaže od ovih 10 želja, 5 želja nisu korektne. I nema ništa. Ne mogu da se ostvare. A od ovih drugih 5 postoje prioriteti. Ja jesam gladan, ne tako? Ali i moje dete gladno. Ko ima prioritet? Dete, lako će prvo da jede. I što kaže? Centar za savest, za pravila, za propise, za ono što je pravo, što on kaže? Od ovih 5 želja, prioritet ima ovo, pa onda ovo, pa onda ono, pa onda ovo i tako. I to vrati centru za volju. I onda centar za volju kaže, polako, stante još. Bez žurbe, najpre realizujemo ovu želju, pa ovu želju i tako. Tako bi trebalo da bude u našem životu i to je, kao kažem, uloga centra za volju. Znači, volja dolazi od odluke koja je posljedica želja naše duše, a te želja dolazi iz ljubavi prema životu, sebi, one koju volimo. I to je to. Još jedna prikaz volje, to je da je volja mišićni organ čovečije duše. Razumete? Volja je mišićni organ čovečije duše. Kao što mišići i ruke realizuju ono što mi želimo i tako i volja je, kao kažem, mišićni organ. Kao što mišiće razvijamo pomoću tegova, tako i volju moramo da razvijamo pomoću tegova. Da upravo što kaže da je, kad piše o volji, kaže da je to od izuzetnog značaja za naš duhovni život. Da imamo kakvu volju? Snažnu i razvijenu volju. I eto, mi to čitamo i kažemo, Bože, pomozi nam da imamo jaku i snažnu volju. I Bog usliši našu molitvu i šta nam pošalje? Kaže nam, evo tegovi, donese nam tegove i evo ovi tegovi i vi sa tim tegovima treba da razvijate volju. Koji su tegovi? Šta su to tegovi koji treba da jačaju našu volju? I znate možda? Znači, volja je kao mišić. Da bi bila i velika, i jaka, i snažna, trebaju tegovi. I sad šta? Mi hoćemo da imamo jaku volju i mi kažemo, Oče naš nebeski, daj nam da imamo jaku volju. I Gospod kaže, u redu, evo, izvolite. I pošalje nam nešto za jaku volju. Šta je to? I mi kad to dobijemo, mi kažemo, ne hvala. Dobijemo nevolju, tako? Dobijemo životnu neku patnju, neko životno iskušenje. Dobijemo nevolju, on nam kaže, evo ti ova nevolja, i to je sredstvo, to je teg pomoću koga mi razvijamo našu volju. I šta ljudi rade? Ili se uzmaknu, ili uzmu i kaže, joj, ali šta će? Gunđamo i dižemo tegove. I borimo se sa životnim poteškoćama. Pazite, nema jake volje. Nema duhovne zrelosti. Nema istinskog karaktera bez prethodnih nevolja i patnji. Ako hoćemo da budemo zdrave, zrele, jake ličnosti, onda moramo da imamo patnje i nevolje. Svi velikani u životu, kad krenemo od Mojsija, Josifa, Danila, šta su imali? Pre nego što su postali veliki i jaki, šta su imali? Nevolje i životne probleme i velika iskušenja. Neki ljudi uspevaju u svemu čega se prihvate. Koja je osobina ključna u tome? Zašto su neki ljudi uspešni u svemu, a neki stalno trpe neuspehe? U čemu se radi? Idemo da pročitamo jednu misao. Neki ljudi uspevaju u svemu čega se prihvate. Uspešni su na poslu, omiljeni su u porodicama i društvu, čak stižu da budu aktivni i na drugim područjima koje nisu njihova profesija. Njihov karakter i vera jačaju i sazrevaju. Čak i fizički dobro izgledaju. Skoro po pravilu, jedna ključna osobina u tome jeste disciplina. Drugi imaju zbunjujući niz neuspeha, promašaja i katastrofa.
I znate šta ti drugi rade? Kukaju. Uvijek su im drugi krivi. Krivi su im drugi i to je to. Roditelji, društvo, šta ja znam, šef na poslu im je kriv. Ako je to crkva, onda im je kriv propovednik, odbor, kriva im je skupština, razumete? Zašto? Pa neće da se suoče sa sobom i sa svojim problemom. Zašto? Onda moraju da rade, a ne vole da rade. Čovjek po prirodi je lenj, pasivna osoba. I hoće da izbegava napor i trud. I zato uvijek krivicu traži kod drugih. To su karakteristike nezrele i nezdrave i neduhovne ličnosti. Drugi imaju zbunjujući niz neuspeha, promašaja i katastrofa. Objašnjenje je šta? Dozvolili su da im stvari iskliznu iz ruku. Prestali su da predano rade. Zanemarili su dobre savete. Nisu dovoljno pazili. Mislili su da će se problemi sami od sebe rešiti. Sve to zajedno možemo podvesti pod jedno nedostatak discipline. Disciplina je osnovno oruđe za prevladavanje životnih problema i postizanje uspeha u životu. Bez discipline i snažne volje mi ne možemo ništa rešiti u našem životu. Neki ljudi uspevaju u svemu čemu se prihvate. Zašto? Zato što imaju disciplinu i to disciplinu koju su razvili od malih nogu. Još kad se razvija disciplina kod deteta? Još dok je dete u utrobi majke. I jedni rade, jedni uspevaju, a što drugi rade? Kaže jedna izreka, ako čovjek nema ništa da kaže lepo o sebi, o nekom svom uspehu, šta onda radi? Onda priča o drugim ljudima, odnosno govara ih. Zašto? Pa da bi on bio nekako isplivao na površinu i da ne bi bila distanca velika, on pokušava druge ljude, šta? Da spušta. I tako misli da će on isplivati na površinu. To su jedni nezreli, neduhovni, pogrešni postupci i metode. Da vidimo šta je to disciplina. To je oruđe za rešavanje životnih problema. Bez discipline ne možemo ništa rešiti. Disciplina je sposobnost da se odloži uživanje i zadovoljstvo. Zapamtite ovo. Disciplina je sposobnost da se zadovoljstvo odloži. Kad ćemo jesti kolače? Sada ili kasnije? Znači, pre uživanja ide šta? Napor i rad. Nikada odmor ne prija čoveku kao onda kada sledi posle napornog rada. Tako? Odmor je jako lep kada pre toga radimo i kad se umorimo. To je proces planiranja patnje i uživanja u životu. Tako što prvo se suočavamo sa neprijatnošću i patnjom, da bismo je što pre pregurali i time povećali zadovoljstvo koje kasnije sledi. To je jedini način da se pristojno živi. Pa i hrišćanstvo je takvo. Sada moramo malo da se mučimo, kaže, jer naša laka sadašnja briga donosi nam šta? Slavu i nagradu kasnije. Trpljenje na početku, da bi kasnije usledila prijatna faza. Ovo neka deca nauče rano u životu. Ponekad i sa 5 godina, dok nažalost neka deca ovu pouku nikada ne nauče. Šta biva sa decom koje to ne nauče? Ona su impulsivna, tuku se, upijaju se, drogiraju se, ne uspevaju u životu. Stalno su nesrećni, nezadovoljni i drugi su im večito krivi. Njihov moto je uživaj sada, plaćaj posle. To je ono što kaže u Bibliji. Jedimo, pijemo i uživajmo. Zašto? Posle ćemo plaćati i umirati, ali sad da uživamo. Od uticaja roditelja od velikog je značaja za ovo. I primer i pouka, verbalna pouka koja se šalje detetu. Zato kaže ovaj stih, već po delima svojim poznaje se dete hoće li biti čisto i hoće li biti zdrav, pravo delo njegovo. Radili su jedno istraživanje sa decom tako 3-4-5 godina. Imali su jednu prostoriju, jedan studio i tu je bila ona čokolada Marshmallow. I stavili su 2 čokolade Marshmallow na sto, uveli su dete unutra i kaže ovako, vidi,
imaš ovde, recimo, te 2 čokolade ili 1 čokoladu, ako izdržiš 5 minuta da je ne pojedeš, posle ćeš dobiti 5 čokolada. A ako pojedeš ovu jednu, nema više ni jedne. I izašli su napolje i napravili su kameru, stavili su kameru i posmatrali šta deca rade. I neka deca, čim izašao taj instruktor, uzeli su odmah i pojeli. Neka deca su gledala i posle par minuta nisu izdržala i pojela su. Dok neka deca su uspela. Šta su radila neka deca? Pa neka deca koje su uspela nisu gledala u čokoladu. Okrenuli su leđa. Druga su stavila ovako ruke na oči. Treća su uzeli pevala. Pričala sama sa sobom i tako. Ali ono što je jako važno, deca koja nisu pojela tu čokoladu u tom zakazanom periodu. Tu decu su posle 20-30 godina ponovo ispitivali i posmatrali. Ta deca su bila uspešna u životu. Deca koja nisu izdržala i koja su uzela, sad ovo jedno baš briga za onih 5, ta deca su bila gubitnici u životu. Zato kaže, po delima svojim poznaje se dete. Kakvo će biti i hoće li biti pravo delo njegovo. Duh proroštva kaže u knjizi Vaspitanje, disciplina je jedna od prvih pouka koje malo dete treba da nauči. To duh proroštva kaže u Vaspitanju. Dete se bolje vaspitava uskraćivanjem želja nego njihovim zadovoljavanjem. I šta ode dete danas? U prodavnicu vidi tamo čokolade, ima 2, 3, 4 godine i hoće ovo. Nemoj dete. Ne, ono počne da plače. I šta kaže majka ili otac? Ajde, daću mu da ne plače, tako? Šta da slušam njegov plač? Ajde, uzmi to sve. Ja sam imao prilike da to posvate i kazao sam svom prijatelju, nemoj to raditi. Kaže, pa kad plače, kaže, jeftine, šta mi je 20-30 dinara? Da, 20-30 dinara, to je sada. Kroz 10 godina to će biti motor, kroz ne znam ja koliko godina to će biti nešto drugo. Ti lišavaš dete jednoj važnoj pouci. Moje dete je jedan puta plakalo. Ja sam ga izveo napolje, rekao sam da sada i nikad više to ne može da radi. Nisam sigurno da sam ga povukao za uvo ili ne, ali tako sam mu rekao da nikad mu više nije palo na pamet da on ode u prodavnicu i da plače tamo kod čokolada. Nema, imaš da ideš i to je to. Ako hoćeš da dobiješ čokoladu, možeš dobiti pola kocke ili kocku, kada? Nakon ručka i to 1 puta, 2 puta sedmično i gotovo. I to je to. Zato kaže Biblija, uči dete prema putu kojim će ići, pa neće od njega ustupiti nikad ostari. Uči dete kada? Disciplini u vreme. I onda kaže, od tog puta neće ustupiti nikad ostari. Evo ja sam istračao malo pre kad sam govorio o tegovima za jaku volju. Šta su tegovi? Evo duh proroštva šta kaže. Životne nevolje su tegovi za jačanje naše volje, a samim tim i našeg karaktera. Nepovoljne okolnosti, životni problemi moraju vama rađati samo novu snagu i čvrstu rešenost da ih savladate. Ne da se povučete, nego da napadnete te probleme i da ih nadvladate. Savladavanje svake prepreke stičemo novu snagu i hrabrost da produžimo samo napred. Navalite odlučno pravim putem i onda će vam životne okolnosti, poteškoće i nevolje predstavljati samo pomoć, a ne prepreke. To će vam biti tegovi, gimnastička sala, da budete sve jači i jači. Život iziskuje snažnu volju i disciplinu, u knjizi Zdravlje i sreće kaže Jelena White. To je to. Na drugom mjestu kaže, hrišćanstvo nije samo blagost, smernost, nežnost. To su bitne hrišćanske osobine. Znate za taj odlomak? Bitno je da budemo blagi, da budemo nežni, da budemo saosećajni. Ali to nisu jedine hrišćanske osobine. Koje su još bitne hrišćanske osobine? Kaže, siledžije će naslediti nebo. Aha. Što to znači? Hrabrost, čvrstina, nepokolebljivost. Kaže, to su osobine koje Hristos i hrišćanstvo traži. Ne samo biti blag, nežan i šta? Sloniti se.
Pazite, Martin Luther nije bio takav. Jovan Krstitelj nije bio takav. Prorok Ilija nije bio takav. Danilo nije bio takav. To su bili hrabri i odlučni ljudi. To može samo, putovati hrišćanskim putem može samo hrabra, odvažna ličnost, ličnost koja navaljuje na životne probleme, a ne da se podvlači pred njima. Sada imamo vremena da čitamo ovo. Znači, šta? Zahvaljujući volji, Centru za volje, mi imamo slobodu. Možemo da biramo. I zato je naš život naš izbor. To što mi izaberemo, to je naša stvar. Bog je dao čoveku slobodu izbora. I šta je onda, šta se s time desilo? On je sa sebe skinuo odgovornost za naše izbore. Ja znam kao mlad student i kad vreme ateizma, mnogi su mi pitali, kaže, pa zašto deca stradaju? Kako to Bog može da dopusti? Ja sam im rekao upravo ovo. Kada nije problem u Bogu, problem je u čoveku. I u slobodi koju čovek ima. Kada je Bog dao čoveku slobodu izbora, odgovornost za čovekovo ponašanje više nije u Bogu, nego kod koga? U čoveku. I čovek je odgovoran nakon toga. Ono što bira, to će i dobiti. Čovek postaje odgovorno biće za svoje postupke. I zato to što mi izaberemo, naš život, to je ono što smo mi izabrali. Mi biramo uspeh ili neuspeh. Ovo kaže jedan čovjek koji nije, ne znam da li je hrišćanin, adventista sigurno nije. Kaže, ovaj čovjek je hirurg i psihoterapeut. Ima 2 specijalizacije. Birajući ponašanje, birajući ono što mislimo, osjećamo i radimo, mi biramo i posledicu. Uspeh ili neuspeh. Zato je naš život rezultat svih naših izbora. To je životni zakon. Od toga kako čovjek bira, zavisi to kako čovjek živi. Uspešno, neuspešno. Radosno i srećno ili kako? Mrzovoljno i nekvalitetno. Svaki izbor ima svoju cenu. I ja imam još dosta slajdova, ali mislim da je ovo trenutak da završimo. Svaki izbor ima svoju cenu. I šta kaže 5. Mojsijeva 30:18. Ajde da uzmemo taj stih i da završimo onda ovo predavanje. 5. Mojsijeva 30:18. Svedočim vam danas nebom i zemljom, da sam stavio pred vas, šta? Život i smrt, blagoslov i prokletstvo. I šta kaže Gospod? Izaberi šta hoćeš, baš me briga. Ne. On kaže, biraj. Ti možeš da biraš. Ja ti u srca kažem šta? Izaberi život da bi bio živ ti i sve seme tvoje. Kad nam je dao sve to, kad nam je dao mozak, kad nam je dao centre za biranje, kad nam je dao mogućnost da donosimo odluke, taj isti Bog nam pomogne da imamo mudrosti, da donosimo prave izbore i ne samo mudrosti. Treba nam još nešto. Treba nam snaga i sila za realizaciju tih dobrih i pravih izbora. I šta će se desiti onda? Kaže, tada ćeš biti srećan na putevima svojim i tada ćeš napredovati. Ti i sve seme tvoje. Neka to bude naša sudbina, naša budućnost i budućnost naše dece. Amin.